Došli smo ovde da se pobunimo zato što ne samo mi muzičari, pevači, pevačice, nego i ugostitelji i sve. Ajde, ok, epidemiološka situacija u celoj zemlji je katastrofa. Ali ne možeš u jednom gradu da uvedeš do 23 okupljenju, zatvorenom 100, na otvorenom 500, a ovde na 140.000 stanovnika, koliko već je na teritoriji Kraljeva. Testiraju 22, od toga 50%, ajde 11. Ti zatvoriš sve, znači, niti možemo da radimo, ne da imam šansu uopšte da radimo, nikakvu priliku ono, da zaradimo. Imali smo jedan veoma korektan i detaljan sastanak sa svim ugostiteljima sa teritorije grada Kraljeva. Ja razumem njihovu zabrinutost, razumem njihove zahteve, ali oni takođe moraju da shvate i mislim da su shvatili, da smo se neke stvari dogovorili, da se mere u vanrednoj situaciji, naročito što se tiče zaraze i COVID-19, moraju poštovati. Najrealnije bi bilo da puste i nas kao što je Beogradu, zar ne, 82% je zaraženih, je li tako? Da puste onda i nas ovde do 23 i da bude isto nama okupljeno. Ne moraju te svečanosti, ali bar možemo i mi da imamo neku, ne znam. Dogovorili smo se da pratimo iz dana u dan rezultate i ako nam dozvoli broj inficiranih u gradu Kraljevu, dakle ako bude smanjen taj broj, mi ćemo ove mere relaksirati. U suprotnom, ona će ostati na snazi. Žive dosta porodice, izdržavam od restorana, kafana, da se ne lažemo. Ja prva. Živim od toga i izdržavam dvoje dece. Ja sad nemam nikakve prihode. Apsolutno nikakve. Ajde, prvo karantin sam nekako izdržalo sad. Mislim, šta da kažem, a 80% ugostiteljskih objekata u Kraljevu uopšte živi od ugostiteljstva, tako. Ja evo koristim ovu priliku da apelujem na sve građane grada Kraljeva još jednom da poštuju mere, da se međusobno pomognemo, da budemo solidarni, jer ne vidim drugi način da možemo da prevaziđemo sve ove probleme. Vrnjačku banju nisu zatvorili? Razgovor je bio dug, veoma iscrpan, svi su rekli ono što su imali i mislim da u lokalnoj samoupravi i u gradu Kraljevu svi ugostitelji imaju izuzetno korektnog i pouzdanog i iskrenog sagovornika. U Čačku su promenili odluku, stavili su do 23. Mi smo svesni problema koje oni imaju, ali ovoga puta prioritet je javno zdravlje, zdravlje svih građana grada Kraljeva i naše odluke kao ozbiljnih ljudi ne smeju da budu populističke, one moraju biti ozbiljne i moraju da se tiču zdravlja svih nas. Da bar do 23 ide isto kao u Beogradu, šta je sad Beograd bolje, a žarište kao u Srbiji? Svi očekuju različito. A naša je isključiva obaveza i ja ću insistirati na tome da se poštuje struka. Ono što bude rekla struka, to ćemo raditi. Dakle, apsolutno ne možemo da stavimo ništa drugo u prioritet osim zdravlje ljudi.